On ne mora, ima sve kući, bre, ne mora. Tako je, da. Znaš šta, mi čovječ, nama je trebala viza i ja nisam mogu da odem do Mađarske bez vize. Mi bili zatvoreni ovde u Orubu, za nama jedini bio izlaz iz države da odem na neko takmičenje. Dobro si rekao, kaže, meni je trebala viza ovdje da odem na WC, a ne zavisi da me neko zvao van. Ti je lud, bre, pa znaš šta, koja je to bila motivacija, mašta, Tajland, ja sam mislio, buraz, kad ja odem na Tajland, buraz, pa gdje Tangpo, sve ću da ih pobjeđu. Ja kao Tangpo, vraćam se, brate, lomim noge, ruke, nikome neće doći upisnuti. Vraćam se, brate, vidim sokola u glavi i lomim, brate, koliko se, razumeš? To je to. Znaš, i onda, znaš, ono kad odiš na taj Tajland, kad vidiš u suštini da je to kao ono važi, razumeš? Važno je postaviti te ciljeve. A ne, ali ja kad sam prvi put sebi zaradio pare, sam, da ja odim na taj Tajland, pa meni je to bilo buraz kao komercijalni let na Mars. Tako je. Ja tamo sam došao, vidi, ja sam toliko uživao u svakoj sekundi tamo. Meni je to toliko bilo veliko. Ja nisam mogao da se vratim... Ali kojiš, ali to ti ono... Evo vidi, ja moram sada da dam ovaj primjer Zoleta, mog brata mlađi, kad sam ga odveo na Tajland prvi put. Sad on je počeo trenirao, napustio košarku, hoće trenirati kickboks i ajde, rekao ja njega vodim na Tajland i ja sam. I od planirana dva mjeseca, mi smo mjesec dana otišli, on se skenio zato što ja njega nisam odveo u Phuket, ko sam mu, ja njega odveo u Bona Chatani, to ti je buraz, selo u džungli, pored grane, vidi, mi smo došli da treniramo. On je bio pola mjeseca u depresiji. On je došao, brate, da vija ribe, da ide, da bude na moru, brate, ja ga odveo među tigrove. A on nije očekio to? Da, nije očekio, zoločio Tajland, sad neš njemu je, meni je Tajland džungla, Tangpo, a njemu je Tajland, razumeš, Aruba, Jamaica, razumeš, idemo, znači... Transić i ovo ono. Da. A da! Lady boys. Kad je Miša uskočio da sad radimo zajedno podcast, kad smo napravili ovaj Radinin Ronin, ja sam znao nekako da nam treba neki light motiv, da nam treba nešto što će nas jednog i drugog motivisati kao cilj. I znaš što sam rekao na Miši, znaš šta nam je, vrate, cilj? Cilj nam je da nam u podcast dođu